Večer, dobrodošli, želim da vas pozdravim na početku, hvala što ste se okupili. Želim također da vam se zahvalim što ste večeras došli na promociju knjige Luke Pušića pod nazivom Bajonet, Barikada, Barjak ili Krvava sonata. Također želim da se zahvalim Beogradskom gradskom odboru Saveza vojvođanskih Mađara na pomoći u organizaciji ove promocije, naravno u čijim se prostorijama večeras i nalazimo. Gospodin Luka je mlad autor koji je objavio svoju knjigu o Unterlandu, kontinentu Republici, u kojoj je u bliskoj prošlosti došlo do revolucije koja je zbacila viševekovnu monarhiju. On se nalazi u ratu sa ostatkom sveta, inače u ostalim kontinentima vladaju monarsi koji su se obavezali na međusobnu pomoć. Među revolucionarnim merama nove vlasti je i izjednačavanje do sada progonjenih rasa u pravima sa ostalim građanima. Više detalje o tome, gospodin Luka. Hvala na uvodu. Hvala pre svega Beogradskom odboru, odnosno organizaciji Saveza vojvođanskih Mađara, na čelu naravno sa Nebojšom, što su omogućili da se ovde održi ovaj skup. I ne samo ovaj skup, nego veliki broj skupova na sve teme, od politike preko infrastrukture, sporta, muzike, od infrastrukturnih projekata. Znači uvek imamo šta da čujemo nešto novo i neobično kad se okupimo ovde. Zahvalio bih se i svima vama, drago mi je što vidim toliko i prijateljskih lica i ljudi koji su došli da čuju nešto o ovoj knjizi. I sad naravno na mene pada ta dužnost da prvi nešto o toj knjizi ispričam. Najteže je pričati o onome što ste sami napisali. Nije jednostavno, ali pokušat ću. Znači, kao što smo čuli u uvodu, ovo je knjiga o jednom izmišljenom svetu, gde, znači, pored nas ljudi obitavaju mukorlaci, vampiri, čak ima i neka džinovska mačka veličine doge i tako, razna stvorenja koje ne bismo baš susreli ovako u ovom našem svetu, ali bez obzira na taj fantastični element, mislim da su osnovne teme, osnovne stvari koje su taj svet uvele u te turbulencije, u taj haos iz koga proizilazi radnja ove knjige, mislim da su one iste koje postoji na našem svetu. Sad neke su tekuće koji danas brinu naš svet, neke koje su brinule naš svet pre možda više vekova, neke su čak možda neke koje će tek u budućnosti da postanu bitne na našem svetu, ali sve što u njima ima neke veze sa ovim svetom, gde živimo. I zato mislim da čak i oni koji nisu ljubitelji fantastike kao žanra, da bi možda mogli nešto da nađu u toj knjizi. Interesantno. Druga stvar po kojoj je knjiga ovako neobična, to je što ona nećete u njoj naći klasičnog naratora, koji će sad da vam piše ovaj je rekao to i to, pa je ovaj uradio to. Toga neće biti uopšte i neki će da se razočaraju tražeći naratora, neće ga naći, ali će zato naći veliki broj odlomaka, kao što su pisma, skupštinski zapisnici iz, na primjer, sudova, sudske presude, onda recimo, da tako kažemo, dnevnički zapisi, pa onda nešto memoarski zapisi koje je neko pisao za budućnost. I u spolju svega toga, i to tih likova koji ne misle dobro jedni od drugima, koji su često potpuno suprotstavljenih ideja jedni drugima, čitalac će morati sam da razotkrije šta je istina, šta je laž, kome će da veruje, kome neće. Svi ti likovi će pokušati da ga zavedu, da se izjednači sa njihovim pogledima na svet, sa njihovim ideologijama, sa njihovim politikama. Ali čitalac će na kraju sam morati da odluči ko su pozitivni, ko su negativni junaci, za koga će da navija, za koga neće. Autor mu to neće dati na tacni, što se kaže. Interesantan primjer ovde je moj prijatelj, ilustrator. Dakle, on je svim srcem stao uz neke likove koje sam ja kao autor obeležio kao negativne. On je čitao odlomke knjige i stvarno je svim srcem navijao da ti likovi pobede. Znači, oni su bili urađeni tako da može u njih da se veruje, može i njima da se pokloni vera, kao što bismo rekli. Tako da, to je nešto što bih na početku rekao, posle ako nekog zanima nešto i da me pita, bit će mi drago da odgovorim. A ja bih dao reč pre svih ostalih, pošto najviše knjiga ima u biblioteci. I onda kome prvom da dam nego bibliotekarki, to je Mina Rigona, koju ću dati. Pa sad, kad sam bilo skoro sve što je trebalo da kažem, nisam o toj knjizi rekao, mislim o tome kako mi je
zezati se. Da smo počeli ljudi si mi postavili pitanja koja bi, svi mislim da možda trebalo da o njima nešto kažemo i da mi budu neke smernice, ali si ti uglavnom sad skoro sve od toga. A drugo kad ja kažem iz svog ugla, znači, mi zanima kako je to tebi izgledalo. Ja to rekao i uglavnom sam se slavila sa tobom o tome da je taj svet s jedne strane i izmišljen i stvaran i da, mislim, ti znam kontinenti, nekakva reprezentacija nečega što je možda moglo da se nađe kroz istoriju, što je možda moglo da se nađe u budućnosti, ali isto tako i neki problema koje se u nekom ruku nalaze i sada ili stalno u našem svetu, a to što je neobičan, to je stvarno sama naštojnosti knjige, što su je ukupljene dostignuća neka, prošlih vekova neka koja su nestala, neka koja nikada nisu zapravo ni bila zaživela, ali su mogla da se dogode. I onda sam izbor pojava i dobitni stvari je kako u geografiji tog sveta, tako se nekako može da prenese i na likove u tom svetu koji, glavni likove neke sporedne koji su, eto, ja znam da oni jesu pisani po stvarnim ljudima, ali da nisu, ali i odnosno na neke stvarne likove, kod njih je izuzetno njihovih osobina nešto što ih čini najneobičnijim. Dakle, jesu nekakve arhetipi, imamo kakve ljudi koji se mogu sretiti, ali opet i nisu više, su primjeri nečega što neko može da nađe najzanimljivije ili najneobičnije i da to istakne, a da ti likovi opet zajedno čine nekako, ne znam, nešto što se može svesti uvek na neki način, samo u nekom ekstremnijem obliku da bi uočljivije kada se čitali da bi reprezentovalo nekakve ideje, nekakve osjećanje i to da sami ti nešto, kao da kažemo, nesvrda već likovi, to što su oni, ne znam, ili vampiri njih ne čini ni u čemu drugom i drugačijim od ovih ostalih stvari, mislim, ljudskih likova, osim što može da istakne to kako su ostali prema njima kao neobičnima odnose, kako to može da izgleda reakcije i probleme i opet rešavanja tih istih problema. Tako da, a zadnji likovi nisu, s obzirom da nema naratora, oni se sami definišu kroz ta pisma, mislim, nema nešto što ih opisuje sa strane, a nemaju ni oni sami svoj, ne govori iz svog lica, već nekako se stvari onome koji čita kroz te odlomke date o njima, gde se oni pojavljaju, bilo u tuđem, bilo o njima, bilo u svojim komentarima. I to je ono što je u toj knjizi najoriginalnije, taj sam pristup da je sve do tebe relativizovano, mislim, ulišano, lišano ideje, to šta je dobro, šta je loše, koja bi priča trebala da se prati kao sa kojim ciljem i čemu da se neko nada kada je čitao da više i u samoj strukturi i u načinu govora više nekako prikazuje sve mogućnosti koje bi mogle da budu i kako se neki svetovi i ljudi na položaju i obični ljudi menjaju kroz svoj međusobni odnos u tim situacijama. I u tom nekom smislu se knjiga ne može porediti ni sa jednom koju ja znam lično da postoji. Mislim, nisam fantastičnom knjigu, nisam nefantastičnim, nisam istorijskim, nisam memoarskim i uopšte u celu toj svojoj strukturi i izvedbi je to je njena miravnost koja čini pismo. Sad, glavno i poslednje pitanje je zašto bi se ta knjiga i koja bi trebalo preporučiti. Nekako se možda najviše može preporučiti mlađim ljudima koji iz nje mogu da steknu nekakav uvid u istoriju, ali i u stanje ideje, političkih ideja i ljudskih ideja i ljudskih težnji i toga kako sistemi i ljudsko razmišljanje samo i njihovo odlučivanje o tome kako će da živi, zašto će da se zalažu i može da utiče dalje na njihov život, a i uopšte da živu zemlje sveta i svega ostalo u toga da svi teže nekakvu boljitku uopšte, ali da to nije tako uvek jednostavno i da nije jednoobrazno i da ne može, mislim da ne znači da će
ispravni potezi dovesti do ispravnih rješenja svaki put i da nije potrebno neka vrsta dogovaranja i truda i učenja uopšte verovanja u nekakve ideje da je to moguće i da onda ovako možda može da se ide ka nekakvom popravljanju stvari, a da svi budu relativno, da mislim nekako učestnici toga. Dobro, hvala. Hvala. Sad bih dao reč prevodiocu ona je prevela ovu knjigu u rekordnom roku na engleski jezik, tako da knjiga je dostupna i na engleskom. Ako ima ovde neko ko ne čita srpski, a čita engleski, može da se javi za tu verziju knjige. To je Sofija Pavšić, pa bih njoj dala reč. Sad rekordni rok od godinu i po dana, ali dobro. Ja ne znam šta bih rekla. Moj utisak u knjizi je slično kao što je rečeno do sada, ima dosta elemenata fantastike, ali isto tako ima dosta elemenata politike. Sad ja sam neko koga politika veoma ne interesuje, ali mi u ovoj knjizi zapravo bilo jako zanimljivo da čitam o tim političkim dinamikama koje se dešavaju među tim nacijama i likovima i zapravo me zainteresovalo za, da kažem, političke teme. Fantastika je definitivno prisutna, ali nije prenaglašena, tako da mislim da ne bi trebalo to što je fantastika da odbije nekoga ko nije fan toga. Likovi su zaista dosta raznovrsni i svaki je poseban za sebe i zapravo je jako teško da se izabere za koga ćete navijati zato što su svi toliko specifični i veoma su maštovito i kreativno izmišljeni. I baš svako likova ima neki svoj razlog zašto je baš on u pravu. I ne znam, knjiga jeste pozamašna, ali meni čak nije bilo teško da je pročitam 2 puta. I prožeta je tim nekim duhom 18. veka i to isto ovako dosta zanimljivo. I ne znam, baš ne znam šta bih rekla, ja sam naravno pristrasna kao Lukina drugarica, ali zaista mislim da bi nekoj široj javnosti mogla da zaista bude zanimljiva knjiga i nadam se da će naći svoju publiku. Hvala, dodao bih i to da kad je trebalo prevoditi ovo delo, da je Sofija ne za svaku reč bukvalno, ali da je za mnoge reči za koje nije bila sigurna, da je proveravala na Google da li su bile korišćene u 18. veku. Tako da smo gledali da izbegnemo svu onu terminologiju koja ne bi bilo da je knjiga recimo pisana u 18. veku. Sada bih dala reč ilustratoru, kome se svako divi ko je do sad pogledao u knjigu. Prvo što upadne u oči su slike, ilustracije, pa me ljudi pitaju jesi ti ilustrirao, a meni onda dođe žao što nisam, kažem nisam ja. Mogu se dolažiš. Podela posla. Neko je drugi. Slike neko piše, neko prevodi. I onda sam rekao vidjet ćete i tog čoveka i on će da mu se obrati. Kako reče Luka, potpuno se razlikuje ukus oko likova. Ja sam monarhista, nisam republikanac i onda Luka navija za Republiku, a za monarhiju onda potpuno sam druge likove simpatisa u knjizi da sam slikao. Prosto drugačiji filozofski pogled i baš omiljen lik koga sam slikao je na naslovnici Wolf Smack u Kozlak, koji mi je pružio priliku da prikažem, pre neću da kažem, nek ljudi čitaju knjigu, ali je bila odlična scena, baš Luka videla citat koji je trebao ilustrujem i baš mi dala ideju za inspiraciju za samu sliku. I drugi lik koji mi se jako dopao je general Annegret Pell, pošto je veliki poštovalac Napoleona Bonaparte, a Luka je očigledno poznavalac francuske revolucije i tog perioda istorije i on je Annegret zasnovao delo na Napoleonu i taj deo mi se dopada da se neko bore za prava, za, ne kažem građana, mislim, kao monarhista, ali za prava ljudi i za boljitak svih ljudi u državi. To me jako privuklo kod Annegret. Tako da u suštini, svi likovi mi po nešto zanimljivo i svako sam gledao da udahnem neku dušu i neku psihologiju, baš na osnovu Lukinih citata iz knjige, on je to maestralno napisao i dao mi je prosto uvoda da se malo udubim, da razmislim šta bi uradili, kako bi izgledali izrazi lica, kostimi, sve je to urađeno sa pažnjom da prikažem istoriju sveta koja ne postoji, ali koja zapravo može da postoji kad se čovjek udubije u knjigu.
sada bih ostavio prostora ako neko ima neko pitanje. Evo već smo videli. Gospodin Uzelac. Ćao Luka, imam 3 pitanja. Imam pitanje. Prvo, zašto se knjiga zove baš tako? Kako se zove? Pa, na kraju krajeva, smisliti naslov je možda i teži deo svega toga, a ja sam znao, ako sad budem 100 godina smišljao naslov, to će mi biti izgovor da ne pišem, nego da smišljam naslov, a da ne pišem knjigu. I onda sam ovo kao neki radni naslov smislio. Zašto bajonet? Zato što se u tom periodu koji je opisan u knjizi obično na vrh puške stavlja bajonet, pa on kad više, nakon što pucaju, pa kad krene vojska prema vojsci, onda se bodu bajonetima. Sve u svemu. Barikada opet, zato što su opisane gradske bitke i u toj revoluciji gde često se postavljaju barikade da ne bi neprijatelj mogao da prođe. A barijak je suština svega i danas, evo tu su toliki barijaci, srpski, mađarski i barijak je u stvarnom svetu označava neku čast, neku i slobodu i nešto što je veće od samog čoveka, što je veće od svih nas, tako da zato bajonet, barikada i barijaka. Krvava sonata je nekako, htio sam da imam dupli naslov, pošto je za taj 18. vek kojim sam ja oduševljen, nije bilo retko da knjige imaju 2 naslova. Naprimer, imamo Druso, imamo Nova Eloiza ili Julija, naprimer, ili imamo Emil ili o vaspitanju. I tako, često imamo nešto ili nešto drugo. Da sam ja rekao, nek bude bajonet, barikada, ili krvava sonata, jer jedan od najvažnijih likova je kompozitor, koji piše između ostalog i sonate i druga dela, a pošto on živi u jednom periodu kad je sve u ratovima i onda zato krvava, jednostavno. To bi bio. Drugo pitanje, zapravo samo se pojavlja kao odgovor, da li inspiracija u Francuskoj revoluciji? Ne samo u Francuskoj, ima i delova koji su iz Engleske revolucije. Ima nešto iz naših revolucija? Ima i Mađarske revolucije, ima dosta, a iz nekih, a ima i srpskih nekih elemenata, tako da ima elemenata i srpskih, tako da, a ima i potpuno izmišljenog. Ali mislim da danas čovek kad piše, a tu mislim i na neke najveće pisce epske fantastike danas koji postoje, recimo i Martin i naravno kralj svih pisaca epske fantastike, to je Tolkien, iako nije više među nama. Ali čak i oni su morali da crpe iz stvarne istorije neke ideje. Prosto je nemoguće, bez toga je nemoguće pisati. Znači da sad neko sedne iz ničega izmisli. Pa, eto, samo se nameće i treće pitanje. Evo, hoće da se nadoveš. Samo ako ne probam se ubacim, pošto je knjiga od Josepha Campbella, mitologa, zove se Ionik sa 1000 lica. I u suštini svaka mitološka potraga, manje više je sažeta u toj knjizi. Na osnovu toga je George Lucas napisao scenariju da to je zvezda. Seljača koji kreće na putovanje, najčešće mu pobiju familiju, naleti na starog mentora koji tokom puta strada, seljače raste, uči, ostane bez ruke, noge, neki poraz pretrpi, onda pobedi samo sebe, pobedi zlo i onda vraća se na početak. I to je jako često mitologija, u suštini to se vrti u knjigama, priče svih junaka su manje više tako kroz istoriju. To je ono što se naziva put heroja. Da, to je Ionik sa 1000 lica. Znači i Kalevala, i nordijski mitovi, i naša mitologija, i Kraljević Marko, sve može se nađe u tome. Pa to je bilo i treće pitanje, da li se smeši neka trilogija? A to... Od Tolkienova. Ja se nadam. Znači, u zavisnosti od uspeha ove knjige, moći ću ili neću moći da se posvetim više. Jer evo, do vas sjeti druga strana moje moguće karijere u budućnosti, a to je sudstvo. Tako da ne znam koliko će mi sudstvo ostaviti mesta da pišemo ovolike knjižurine, ali... Možda u knjizi. Kako u knjizi? Pa neki su ovi pečat. Pa možda, ali ne znam da li ću imati vremena, ali cilj bi bio trilogija, svakako. Hvala na pitanju. Da li bi još neko želeo nešto da upita ili da pređemo na neformalni deo? Neformalni. Ja bih samo dodala, pošto sam glavnu stvar zaboravila da kažem, a sad knjiga zvuči ovako malo ozbiljno iz naše predstave, politika, rat, revolucija, ali knjiga je veoma
veoma prožeta humorom i zaista ko Luku poznaje zna da on jako ovako, sad ne mogu da se izrazim, jako je duhovit, ali kroz čitanje njegove knjige zaista može i Luka da se upozna kao osoba i zaista veoma ima duhovitih momenta koji su prosto meni lično bili baš onako uživanje dok sam prevodila knjigu. Sad Jel ima možda još neko da nešto postavi pitanje? Koliko vremena je trebalo da napišeš? Reci slovo. Pa da samu ovako osnovu priče 2 godine, a onda da dopunjavam, dodajem... A reci mi od ideje do knjige, koliko je prošlo? Kad je nastala prvi put ideja, to je bilo 2014. na leto, a sad je 23. 23. da, 10. godina. Prošlo je. Ja sam se ilustracirao 2016. godine. Tako, 16. Od 16. Prošlo, da. Jeste, ali tad je manje više, znači, početkom 17. knjiga imala početak, radnju i kraj. Aha, da. Tako da, hoću ja kažem, sve nakon toga je bilo neko ulepšavanje, bilo je naravno i što mora da se desi u ovolikoj knjizi, a to je da se pronađu greške, pa da se one da se eliminišu. Znači, moralo da se čita više puta sve to ponovo, pa da se eventualno pronađu greške. Još neko pitanje, da, inače bih dodao, pošto nisam imao znanja baš o svemu o čemu sam pisao, onda recimo imao sam za razne oblasti neke vrste savjetnika, znači za pitanja vojske, vojne taktike, rata, tu je pomogao Vladimir Rakonjac, on je ovdje prisutan u posljednjem redu. Mi smo proveli sate i sate ovako u sred noći smišljajući te taktike vojne i šta će koja strana da uradi. Tako da moram i njemu da se zahvalim na ovom delu. Dalje možda ovi novi koji su ušli, jer imaju neko pitanje da postave. Nismo čuli šta si pričao. Ne možemo da se nadovežemo. Da nisam pričao ništa, šta biste pitali? Ne znam, ne postoji logički slijed, što bi rekli braća Hrvati, tako da uzdržao bih se pitanja. Dobro, onda smo završili. To je to, hvala još jedan put svima. Pre toga bih samo dodao da se knjiga može nabaviti sada po ceni od 2000 dinara. Eto, ako je neko zainteresovan. Evo, ja sam prvi.